Ali zato kažem, što više ovo bude radila, on će više navići na, i morat će da se pomiri sa to. Oni dalje mu u glavi da će on biti, da će on sve da pegla. Ali mora, ja sam i Anđeli to rekao, on mora nju da... Ali, teško je kod njih dvoje i kod nje koja klinka od 25 godina meni kaže ja ću njega da ostavimo danas, više neću progovoriti sve. Isto tako i on radi s njom. Ej, izvini. Ti si samo trezvenija. Ajde, po trčkom. Ja sam samo realna. Do, ili to? Ja se izvinjam, ja sam po trčku, ja moram otići sada po pismo. Evo me, trčim. Ne, ne, ne. Idem po pisma. Šta radiš? Skupljaš gumice. Ju? Zvali? Hvala. Dragi zdrugari, prije svega šaljamo Janjušu 1000 dinara kao odlevnicu za prošlonedeljnu radio amneziju. A sada je vrijeme da počne današnje izdanje emisije. Neka Janjuš odmah ode tamo, a mi jedva čekamo da čujemo i vidimo vaše reakcije. Pozdrav, veliki šef. Hvala. Pozdrav, veliki šef. Sastanak je završen. Ovu krizu koju sam doživeo noćas. Da dođem samo u razred. Može, brate. Reći ja osnovno sad. Šta? Hoćeš odmarat? Hvala, šefe. Puno za soma. Značiš mi mnogo.